Da. Jeli, Pavle? Jesi skio? Da. Jesi naučio? Da. Hm? Kad ćemo na takmičenje? Pa, ne znam. Još je rano. A danas li radi škola ili ne radi? Pa, da, radi. A danas ti sankanje, a? Da. A šta si naučio? Pa, plug. Plug, i da skrećem. Bravo. A da se zaustavljaš? Da. Onako, raširiš skije? Da. Jel tako? A ti, lepota, ti još skijaš? Ima vreme za tebe. Dobro. Ti koliko imaš godina? Sedam. Sedam, počeo si na vreme. Bravo, bit ćeš šampion. Da. Hm? Odlično, jesi upisao još neku školu? Da, školu gimnastike i mali futbol. Bravo, tri? Da. Odlično, svaka čast. Vidimo se onda na malom futbolu. Da. Može, ajde da vidim kako se sankaš. Ajde. A, te, može. Ajde, kreći. Pripremi se, pozor, sad. Ajde. Jeste vi upisali školu? Da. A, ajde da vas pitam. Kako se zoveš ti? Andrija Aleksa. Jel završeno časovi ili pauze? Pauze. Pauze. I kako ide? Dobro. Jesi znao do sada skijaš ili si sad naučio? Da, znao sam. Koliko godina skijaš? Jedno. Ovo ti je druga godina? Da. Dobro, si upisao još neku školu osim ove? Ne, samo to. Samo to? Da. A ti da sam? Ja sam Ognjen Andrić. Kako se zoveš? Ognjen Andrić. Tako, ko, tebe nisam pitao, koji si razred? Drugi. Drugi raz, dobro. Ti? Ja sam prvi raz. Prvi raz. Jel ti ovo prvi put da skijaš ili? Već znam dugo da skijam. I šta si naučio? Koje sve, šta? U plug sam naučio, naučio sam da skrećem, naučio sam da vozim skije unazad i da skačem na skakalnicu. Bravo, i skakao si na skakalnicu? Da. Odlično, Greka. Kako si ti pokazao? Ovako, a? Da. A ti jesi naučio? Da. Šta si sve naučio? Pa, u plug odjednom da zakočim. Ja sam Nikola Popović. Ti si Nikola Popović, prvi put si u školi ovo, a? Ne, ovo skijam već 3 godine. U klubu? Ne. Jesi član kluba? A ovako dolaziš? Ovako. A jesi upisao još neku školu? Ne. Samo na skijanje dolaziš? Da. Svaki dan. Kickboks i gimnastika. A ti šta si upisao još? Kickboks i gimnastika. Bravo. U stvari ja sam gimnastiku i karate. I karate? Da. Kako si, šta si naučio u karate? Ovako, neki udar. Da stajem u gardi da se bijem. Da. Dobro, koliko imaš godina? 7. 7 godina? Da. To je prvi razred? Da. Odlično. Hvala ti lepo. Ćao. Na čemu. Ajde, srećno. Devojčica, ajde da te pitam. Zdravo. Zdravo. Ja sam te slikao ja tebe na klizanju. Ne. A nisi? Nisi bila, ličiš na nju. Jesam, juče sam bila. A? Jesam, bila sam juče. Na klizanju, da. Smo razgovarali jednom ti, ja? Ne. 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 Dobro. I si sad na skijanju, šta si još upisala? Pa, samo idem na skijanje. Samo na skijanje? Da. Koja godina, kako učiš skijanje? Pa, otprilike 5-6, tako 5-6, nešto. 5-6, a ja se takmičeš u klubu ili samo ovako? Ne, ovako. I zadovoljstvo? Ovako, ja sam sa školom tu, ali inače na kraju, kad se završi ta škola, ima takmičenje u kojoj učestvuju svi. Inače ne ideš u klub? Ne. Ovo, ne. Voliš skijanje ovako, amaterski? Da. Dobro. Šta si sve naučila? Dobro, 6 godina, sve znaš. Pa da, kočim, plug, paralelno da vozim, prolazim kroz kapije. Danas je super vreme, ovih dana? Da, da. Ovih dana bilo hladno? Pa jeste, bilo. Ali ne smeta? Ne. Jesi tu sa drugaricama? Da, da. Je li to sve iz odeljenja ili ovako društvo? Pa imam iz odeljenja, imam i ovako iz društva. Svaki dan dolaziš? Da. Kako se zoveš? Aleksandar Vitić. Koji si razred? 8. Bravo, odlično, hvala. A ti, kako se zoveš ti? Ja se zovem Neda Cvetković. I ti si sa njom zajedno? Da, ja sam sa njom. Koja ti je ovo godina da... Peta. Božićne škole. Tako. Jel vam se sviđa ta Božićna škola? Da,
Da. Dolaziš svaki dan? Ja obično na skijanje idem, a idem i na klizanje. Ove godine sam i na klizanju. I na atletiku sam bila prošle godine. Prošle. Inače, ovo je koliko godina već vežbaš? Pet. Peta godina. Da. Jer si naučila sve tajne skijanje? Jesam. Jer bi mogla da i ideš paralelno, na... I paralelno i u plug i sve. Ne ideš na takmičenje? Idem. Ideš? Da. Da. Imam već dve nagrade. Bravo. Prvu i drugu. Medalje, kad, gde? Pa ne medalje, nego diplomu. Ovde smo, ovde smo je održali neko takmičenje zadnjih dana i onda prošle godine sam osvojala prvo mesto. A preprošle sam osvojala prvo mesto, a neke tamo godine sam osvojala drugo mesto. Ko radi sa vama sad ovde? Pa treneri. Da. A nisi na pripremama sa njima? Nisam. U Bugarsku. Ovde ti je lepše? Da. Danas je lepo vreme, ovih dana bilo hladno. Da, ovih i dana bilo hladno, sad danas je sunčano. Danas je super. Da. Dobro, i ti si osmi raz? Da, osmi. Da. Zdravo, kako se zoveš? Ja sam Leo Hristov. Kako imaš opremu lepo, šta ti ovo? Pa to mi je kapa da ne bi se znojio. Da se ne bi znojio. Šta imaš sve na sebi? Ja objasni mi. Ja imam pancerice, sa njima mogu da uđem u skije. To je moje odelo za skijanje. Aha. Rukavice? Rukavice su... U, kakve su moderne rukavice, kamo da ih vidim. A gde su ti skije? Skije su mi jedno tamo. Tamo se. Si do sad dolazio u ovu školu? Pa da, sad mi je drugi dan. A inače, ranijih godina? Pa ne, nisam. Ovo ti je prva godina? Da. I kakvi su prvi utisci? Pa, prvi dan mi je bilo baš teško, a sad je mnogo lakše. Sad je mnogo lakše i lepše je vreme. Da. A šta su te naučili? Naučili su me kako da se penjem i da silazim sa skijama. A kako se penješ? Kako ide penjanje? Pa, penjanje moramo tako držati skije su nam na nogama i tako kolena guramo prema toj uzbrdici i trebamo... I šta ste još naučili? Naučili su me kako da držim plug. To je stav da bi lakše skijali. Kolena malo mekano, tako spušteno. Da. A kako zaustavljanje beš? Jesi to naučio? Pa to još treba da naučim. A, odlično. Dobro, mogu da ti vidim kako skiješ. Ajde, ajde na mesto. Malo ćemo dajte da pošli. Dođe vam. Neću, ja sam pričala. Ne, njega. Ti si pričala kod njih. Ajde da vidim kako na mesto sve da mi pokažeš. Dobro. Tako. Sad kako ide? Dobro. A šta si zaboravio, kapu? Gde ti je kaciga? Kaciga mi sad ne treba. A, ajde stavi je da vidim kako izgleda sve to. Tako, brate. Odlično. Ajde sad. Tako. Druga. Odlično. Ajde, i šta ćemo sad da vidimo? Šta ćeš da voziš? Sad ću da vozim uz pomoć plug. Ajde. Srećno. Srećno.